Hello svima, dobrodošli u novu epizodu. Danas opet nastavljamo gdje smo stali u prošloj, a to je trebali bi da kupimo onu travu. E sad, kao što sam rekao u prošloj epizodi, ja sam našao novu prikolicu koju bi mogli da kupimo, a ona se nalazi, evo ako, imamo ovu od 45, 25, 125, 50, 200 tona. Ovo je onaj, što već imam, Mengele 60 tona, ovo Turbo 25 i ovo od 31,5 tonu. Znači. Tako da možemo da biramo koju ćemo, realno, tako da ono, ja bi najpre uzeo tipa nešto ovako, evo na primjer možda bi mogao i ovu ili ovu, pošto imam trenutno ovu, nju ću da prodam pošto mi se ono neće trebati, koji će mi đavo. Za ovo mi treba mnogo para, tako da ne bih. Za ove dvije tu i tamo. Za ovu 25.000, što i nije toliko mnogo. Ali opet, na primjer, ova mi je 12, ova 31. Onda bolje uzeti nešto bolje. Šta sad dajem tolike pare za tu prikolicu, a nije to to. Uzeo bi ovu ili ovu. Jedno od ove dvije bi uzeo, pošto su mi one ono baš, da kažemo, i najbolje. Samo da idem da promenim. Ovdje felne, apply, žućke da budu i uzet ćemo ovu 33.000 evrića. Idemo sa našim znate i kojim traktorom da ovo počeramo. Lepo se čuje, jebem ti. Da prikačimo ovu mališanku. Op, a da jebote. Zaboravio sam da je bez onoga. Ajmo, četvrta pun gas. Idemo znači da... Čekaj, trava je ovdje, sad će odmah ovdje da skrenem i tu ću da budem, jer trava je odmah ovdje. U, ali vozim jebem ti ko Schumacher. Čekaj da imamo ovdje. Opa. Ovo drvo bi trebalo osjeći. Uzet ću u šumu da odradim u jednoj epizodi. To je to, daj mi sad mog torpeda. Evo ga. Čekaj da imamo da spustim ovo, kako to beše ide sad. Kako sam ja uopšte ovo podigao? Sad kad bi ja znao kako se ovo podiglo... Evo ga. Šta je onda ovo? Nije ni bitno. Ajmo ljudi, da pičemo mi sa njim. Čekaj, treba ušaltati u neku brzinu. Šta mi treba? Treba mi ono za skupljanje. Gdje li je sad ono za skupljanje? Čekaj, jebem ti ga napolju. Ja mislim da je napolju ostalo. Idemo s našim lepim torpedićem. Evo ga ovo ovdje. Ovo čudo što ne mogu da uteram na farmu. Koliko je veliko. Moram promijeniti moje prednje gume, mi nešto uzane, znači skroz. Može, sad ćemo ovuda. Ujeve, tu padu nešto. Sad ćemo da pikamo. Jel može ovo se skupi? Ne može. Nema ni veze, mislim, ovo će uglavnom da posluži, pa... Prodat ćemo to, uzet ćemo naravno nešto drugo kasnije, tako da samo za prvu pomoć nam je ovo da se nađe. Ništa drugo. Idemo ovamo. Vidite ovu šumu. Ovdje će biti para kao pleve. Do duše vjerojatno će koštati dosta, ali ima potencijala. Op, ne spuštaj. Ajde sad. Evo ga. To može ovako. Da pikamo, čekaj da ga roknem u drugu, u stvari u treću, ja u drugu. To roki. Idemo gas ovdje, da ovo pokupim, ujebem ti život, koliko će ovdje biti ovoga trave. Idemo sad da pikamo ovdje jedan kružić, pa ćemo posle vidjeti šta i kako. Sad ću ja da pokupim odmah, znači ovo kako sad radim, tako ću odmah sad da pokupim ovaj đavo u prikolicu. Sad idemo ovdje uzbrdo, op, da uradim preko vratine. Da odvojim, znači od ovih redova, da bude posle lakše raditi. I onda samo pikam ovaj, kako se zove, da što pre skupim na redove. Nešto ću da vidim, ako bude moglo i na 3, to jest 3 na 1. A ako ne može, onda nikom ništa. Ta evo. Upao tamo nešto, jebem ti. Tako. Ali je prašnjavo, jebem ti živote. Suva trava, znači ljudi... Trava se toliko prosušila da je to nevjerojatno, to jest presušila, koliko ovdje džanđije. Opa,
Sad ćemo mi to ovako tu, sad da ga parkiram ja, da mi ne smeta. Evo tu, evo po našeg Belarusa, da pokupim ja ovu travu sad odma, mislim odma i sad, druga. Ajmo prva u stvari, da ga ucinculiram, ej, spusti, to. Samo da ja prikačim volan ovde i pikam dalje, znači s volanom. Mrzi me da sad ovo tastaturom radim. Da ja prikačim volanče. Prikačeni smo ljudi, može da se počne, da se ide gas u patos. Ajmo druga i da rokamo, znači sad ovaj jedan red ćemo da provučemo ovako. Pa ćemo onda opet da nastavimo da skupljamo u redove ovo ostalo. Tako da će to da bude top. A mi leži ruse. Boga mi lepo se kupi ova trava, mislim dosta ima trave realno. Jeste da ono deluje ko da nema, ali je veća njiva, mislim dupla njiva, dve su njive u pitanju. Tako da nije loše. Kako sam ja mislio, evo 10 tona čoveče, a tek sam počeo. Već 10 tona ima. Znači ono, bit će travuljine, za sve pare ima da vučem i da se navučem. Čak ću da zaradim, čak možda i za onu veću jednu prikolicu. Od onih prikolica što sam pokazivao malo pre. Čak ću možda da zaradim i za neku bolju. Možda, ne znam. Vidjet ću koliko ću uzeti para na svoj travi. Ali koliko god to da bude, ono, vidjet ćemo. Hoću da skupim. Ako se pitate, na primjer, zašto ne radim silažu. Hoću da skupim svu potrebnu mehanizaciju za samu silažu. I kad skupim tu mehanizaciju, da imam za sve. Znači, balirka, ono za motanje bala, čime ću da kupim bale, sve. Onda radim silažu i što kaže tu će biti još veća zarada, tako da ono planiram da kupim ovu šumu pored, kao što možete vidjeti, da i to bude moje, tu šumu da skršim celu, da se pokupim sva ta drva i da ovaj kako se zove i tu zaradim neke pare. Da ćeš tamo ne može, dobro, mislim tamo nije moje kao, ali bit će jednog dana. Tako da ovdje ćemo parkiramo mašinu i neka njega da sam pogasim to da mi ne stoji da radi ovaj đavo, da mi piknemo u našeg torpeda. Da nastavim ja dalje ovo da rokam, vi uživajte kako se zove u mom gameplayu.
To je to, ljudi. Idemo nazad. Pošto nam ovaj traktor neće trebati. A ne znam zašto ovoliko se nešto preča, nešto koči, bože. Ko da je, ne znam, ko da mu se ovo vuče po zemlji, ovo pozadi. Mislim, ovo sunce, kao. Mislim, baš ono, sranje. Ali dobro, šta je tu je, uglavnom. Pičim do šopa, odo šopa, do farme. Da ostavimo ovo. Idemo u Rusa. Idemo da kupimo sve ovo. I idemo da prodamo. Da imamo šta ćemo uzeti. Ovo će biti dovoljno za kiflu. Vidi ovo zakači se ovo. Ojebem ti da sam teo da zakači, ne bi zakačio. I da vidimo šta možemo dalje. To jest, već znam šta možemo. To je da bacam đubre tamo na neđavo. Tako da otprilike to ćemo i raditi. Za kuruze ćemo vidjeti šta i kako. I kad. Ali uglavnom da završimo ovo. Da imamo i pšenicu. Treba i pšenica da se radi. Ohohoho, nešto s suncetom ne valja, vjerojatno moram ga kačiti za Rusa, jer ovo nešto mnogo malo diže, malo naprijed. Ne podiže dovoljno ovo sunce uopšte, treba da bude više gore malo, po meni barem tako mi se deluje. E, njega neka ovdje, mislim svejedno on mi ne treba, bitno mi je da imam ovaj, kako se zove, da je to kući. E, idemo da rokamo dalje, za iste pare, čekaj mogu sam odmah ovdje gore, da ja... Povatam odmah ove redove, da krenem mislim redom, neću da preskačem. Čekaj da upalim. Ohohoho. Da i moram da pazim. Počinju točkovi da kopaju kad malo više šlajfuje. Tako da, evo ako. To je to. Aj mogu i da uđem unutra koga šiš. Pikat ćemo ovako, pa ćemo da odmah teramo u prodaju, nećemo to vući nigde, mislim, gdje da vučem, već moram odmah da prodajem. Tako da ćemo odmah da teramo tamo gdje se prodaje. Samo da privatim još ovaj redić ovdje, pošto nije mi ravan s ovim. Da uzmem i njega. E, sad ćemo mi to ovako tu da, ovo je skoro puno. Pišite mi ljudi u komentaru, ali nemojte gledati, znači kad završim sve nego sad, koliko bi mogao para uzeti za ovu travu, baš ima ko će pogodi. Ali bez varanja, znači kažete neku cifru, a da vidimo baš koliko će biti na kraju. Baš me zanima ko će da pogodi, ko će biti makar blizu ako nije pogodio. Da vidimo kakvi ste procenitelji. Evo, skoro 100% je ovo. Evo ga još malo, op, to je to. Mi pičimo sad da oteramo ovo. Ajmo treća, gasu patos, op, gasu patos pravo u blato. To je, ja mislim, tu odmah iza šopa, ali ovaj traktor ide brzo, tako da ćemo relativno brzo mi to da stignemo. Sad ugasim prednju vuču, bi morao ugasiti, zato što da ne sjebemo diferencijal, tako, pičimo, znači, pun gas. Mislim, nije još pun gas, zato što ovdje mora se skrene. Ja mislim da to ovako jest. Idemo gas, 31 tona ljudi, da imamo koliko će uzmemo parica i plus koliko će uzmemo za sve. Imamo onu jednu prikolicu isto, u njoj imam 6 tona, valjda čini mi se tak nešto. Da i nju prodam i u njoj i ono što ima trave da prodam. Čak možda u ovoj epizodi uspemo da otplatimo ovu prikolicu od 30.000 evra ili oko 30 koliko je već bila. Opa, op, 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 op. Lančani sudar je, evo skoro da bude, nema veze. Ja sam profesionalni vozač, tako da ovo je sasvim normalno da se desi. Zaboravio sam da imam ove ležeće policajce. Zaboravio sam da idem prebrzo da bi prešao tako preko njih. Teška je ovo prikolica iza, ali više sam ja tu zajebo. Sad idemo ovda. Bajo moj, ujebem ti, ja sam se nakrivio. Šta? Šta kaže, dalje neš moći, ja? Ajde imamo. Ko kaže? Prednja vuča, bato moj. Kaki neće dalje, ko neće dalje? Kome da uzme prase? Čekaj daj drugu. Malo se davi. Kome da uzme prase? Kad ga bude napravio, onda neka ga uzima. E, stižemo polako, ali sigurno. Sad ću ovdje da se okrenem. Sad vidim kako da se okrenem. Eto. Uj, evo, tada ima anšlag. Može okrenuti šta ošo ovdje. Sad da se ja okrenem. Eto, op, op, op. To je to, ajmo, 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 op. Ajmo, vidimo koliko će biti para. Trenutak istine od jedne prikolice. Uglav sporo ovo ide, ben ti žio. A u 50%. 12.000 evra od jedne ove prikolice, ljudi. A sad koliko ima, nemam pojma, mislim, ne znam koliko bi bilo ovoga sve ukupno kad budemo, baš me zanima koliko će da bude. Pišite u komentaru šta mislite koja je posljednja ta cifra
sve ukupno koliko će biti para kad završimo, pišite u komentaru bez varanja, a ja pikam dalje, znači da što pre stignem nazad i da opet tovarimo, da opet vučemo, da se opet zajebavamo. Ali ono, realno mora biti još najmanje dve. Ne vjerujem da će biti ispod dve, ali otprilike tako nešto, ja mislim barem dve prikolice još, to je oko 60 tona. Tako da, 12.000 evra smo uzeli i da vidimo da li ćemo uzeti dovoljno para da otplatimo ovu prikolicu. Ja mislim da sam imao 88.000 kad sam počinjao, kako se zove, čekaj ovdje je to. Kad sam počinjao, ja mislim da je bilo oko 88.000, tako da vidjet ćemo da li ćemo da vratimo tu cifru opet ili nećemo. Znači tu moramo baš da, ono, da se potrudimo da li ćemo uspjeti. Ja mislim da možda hoćemo, ali ono, sve zavisi. Čedimo di je to ovdje. Ajmo druga. E sad opet pikamo dalje za iste pare, baš da vidimo kako će da bude. Mislim da imamo koliko će da bude parica za moj ovaj novčanik. Pa realno, kad saberem i oduzmem i nema nešto još mnogo ovdje, petovi redova, neće biti sigurno za još jednu prikolicu, ali imamo oko 5-6 tona u onoj našoj staroj prikolici, tako da verujem da ćemo napabirčiti za još jednu ovakvu prikolicu od 30 tona. Tako da pikamo dalje za iste pare i naravno gasu patusa, ne znam koliko je pametno ovdje voziti četvrtom, ali aj sad, gotovo je. Ali ga teram je event koja je tuđe, evo. Op. Čekaj, treća, da ja nju roknem u treću. Kroz neko blato sam prošao, pa će vjerojatno malo da ga ukoči blato, pa onda je bolje da ja njega prešaltam u manju. Sad opet četvrta, pun gas. Bez stajanja. 31,5 tona. Pa, to je znači već 60 tona trave. I računajte još, znači stotinak tona je bilo na ove dve njive. Mislim dve male njive, ali opet nije to malo, mislim 100 tona. A 100 tona silaže tek, joj, koje bi tu pare bile. Imao bi para ko pleve, bre, čovječe, mogu bi da se brišem s parama, jebo. Gaz, gaz, bre, sad ti tu meni još ne išu. A će njega odavde, opa. Odmah rikverac, da se tam ne okrećem. Da imamo da li znam ja ovo bato. Da li ja umem? Juhu. Premuta ga ja. Sjeba me, kad sam ako motao kameru, sjebao sam se u proračunu motanja volana. E, to je tu otprilike. Ajmo još 12.000 evrića, to jest možda oko 12, ali tu je 12.000. To je znači oko 24-25.000 će biti od ove dve prikolice. Tako da bi trebalo da isplatimo našu prikolicu ovu, da je dobijemo gratis ako bude trave dovoljno. Još šta je, to je, treba nam još 10.000. Tako da mislim da ćemo dobiti jer imamo tamo u staroj prikolici, imamo ovamo 5 redova. Tako da verujem da moguće je da stignemo naš taj, kako se zove, novac koji smo imali od ranije.
Znači, prikolicu dobijamo za dž. Nije ovo loše, mislim, opet lepe su to pare u pitanju. Tako da, baš mi se sviđa, jer još pogotovo poslije kad budem krenuo da radim silažu, to će tek da budu paruštine, bat. Kupit ću još neki travnjak, napravit ću, možda napravim od ovoga ovde, od jedne ove njive, od ove dve što imam, napraviti neki travnjak još, tako da imam dosta toga u planu. Čak bi mogao i ovo da spojim da bude sve trava, pa da kosim ovako kako sad ide, ali vidjet ćemo o tom potom. Spičili smo ovaj deo ovde. Sad imamo, sad planiram jedan deo, jedan posud uradim, to jest jedan zajeban posud uradim. Jedan okruglo pa na ćoše posao. Sad ćete vidjeti i koji. Ovo ja hoću četvrtom da teram, jebem ti. E. Sad moja prikoljicka. Treba. Ajmo gas, 5 tona, to je to. Nije ni malo, nije ni mnogo realno, ali sasvim dovoljno. I sad da vidimo. Idemo da piknemo ovamo. Mrzi me da idem sa dve prikolice. Pa ćemo lepo ovo da prospemo na zemlju. Jebi ga da sipamo u onu prikolicu, to jest da pokupim sa njom, samom prikolicom. Kako se zove, sa zemlje u nju. Lakše mi je nego da idem sa dve prikolice, sa ovom pa sa onom ili sa onom pa sa ovom. Tako da sad ćemo mi to da iskipujemo samo ovde. Bilo gde. Evo ovako. Evo ga. Iskipovano. Dajde ovog mališu. Pokupimo i bežanija. Vidimo koliko ćemo zaraditi. E, 20 tona može da pikamo, znači do samog šopa idemo uda, šta sad idem tamo bez veze kad sam već na ovoj strani. Poprečim ja malo to odmah ovde. Idemo bam. Može i ovuda. Čekaj, možda i bolje ovda nego idem tamo ispod šopa. Pošto je prodajno mesto opet na ovom asfaltnom putu, uglavnom, nije tamo. Tako da sad ćemo mi njega, ajmo bam četvrta. Smijemo ovde da me nešto ne izjebe, da me udari. Da obiđem ležećeg. Bez prijatelj. Ali ga ćera čovjek, ja nije upalio svetla. Ali ćera ga kod je tuđe. Sad ću ja to uda, e. Aj, sad me zajebi ako moš. Taj ponovo film ne žljati. Ajde, gas. Gas, gas. No sunce, tijeve, malo je blatuština tu. Evo neka kiša pada, jebem je. I kišu. Se mora ovako. Opa. Ajmo da imamo trenutak istine. Koliko će da bude parica na kraju. Kao malo falilo i event. Za 2000 evrića smo, to kaže ono, u manjku. Ali to nije problem. To će lako da se zaradi. Sad idemo kući. Da otkačimo našu novu prikolicu kod kuće.
pošto je tu i mesto. A onu staru bi ja možda mogao da odvezem do šopa, jer mislim da kad prodajete u šopu to nešto što ste kupili, da je malo skuplje nego kad ga prodajete ovako preko ovoga, ono na P. Može i ovdje ako jedna prčica da opičimo, što da ne mislim, jebi ga. Jezda je komšina, a šta da radimo, jebe. Stvari, ovo je moje. A, moram ovam. Komšija je bacio sebi kreč, znači po sred njive. Po celoj njivi, tako da ono. Ali, opa, šta je ovo? A da, zbog kiše sad ovo, kad idete po njivi, ono propada se, da. To sam znači to zaboravio. O, jebem ti drvo, nisam ga. Ajmo opet, vidi opet svoj jebem ti. Tere, to. Čekaj da uđemo ovde. Op. Rikverc. Daj ga ovamo. Gas. Gas da prinovimo sebi malo farmu. Sa novom prikolicom koja možda se neće dugo zadržati ako budem uspio da skupim više para za kraće kraći vremenski period, onda ću da kupim veću prikolicu, možda vidjet ću, a možda i ne, možda prodam čak i ovu ako budem uradio ovo za bale, onda mi vjerojatno ova prikolica neće ni trebati jer ću vući silažu sa ovom prikolicom za bale, a ne s ovim. Tako da vidjet ćemo o tom potom šta i kako. A meni bi trebala sad ova prikolica. U stvari, neću. Neću, hoću malo torpeda da angažujem. Da baca on. Ali mislim da nećemo moći da bacamo samo po kiši. Morat ću malo da premotam vreme. Zato što kad bi bacali po kiši, mislim da bi torpedo sad zastro, na primjer, to sve. Pali se bre. Znamo da li će moći onda pređe ovdje. Pa dobro, po travi izgleda da može. Tako mi barem deluje. A u stvari da. Prvo mi idemo do šopa. Kao što sam i rekao, ajmo gas. Znači prvo do šopa da piknemo mi. Da vidimo šta se dešava sa ovom prikolicom. Koliko možemo da uzmemo. Pogledat ćemo na prodavnici koliko para možemo da uzmemo ovako. A koliko tamo. Da ima baš da li ima razlika, ali ja mislim da ima, trebalo bi da ima. Čini mi se od pre kad sam ja to prodavao, učekaj to je ovam. Kad sam ja to prodavao mislim da je bilo neke razlike. Tako da ono, ali vidjet ćemo sad. Ne znam, nisam baš u toku jer većinom prodajem sve u prodavnici, ne idem uopšte u šop. Daleko mi mrzi me. Ali ajde baš da vidimo sad da li će moći da se proda i koliko ćemo uzeti ako je prodamo u šopu, a ne onako preko onog. Djavola mod, mislim ne preko moda nego preko ovoga prodavnice. E, samo sekunda, mora da se otvori ovo. E, ajde da vidimo koliko bi koštalo da se proda. Nije manure. Ova je 2450 evra. Ajmo da vidimo koliko je sad ovdje kad bi ušao da je prodam. Sad imamo je li to, jeste mora tamo unutra. Evo ako. 2696, a 2451 je bilo, tako da svakako je malo skuplje nego inače, naravno na većoj nekoj mašini, skupljoj mašini bi vjerojatno bilo čak možda i više para razlike, tako da lupam na 100.000, traktor kad prodajete možda dobijete, lupam i ja sad 10.000 evra da vam bude više nego da prodate ovako preko prodavnice, ali eto. Svako ima svoje. Pikamo dalje. Ovaj pikamo nazad. Da zakačim moju prikolicu za džubar. Ujebem ti vid ovo. I moram ići da počeram ovaj kako se zove džubar iz šopa. Pošto je u šopu džubre kao što znate. Mislim ko zna. Džubre stoji mi u šopu. Idem da kupim malo džubreta. I idem da bacim na travu. Jo vid ovo. Ne mora se ide po njivi. Zato što je kiša, ali će moći da se ide po travi, tako da to je to.
Mislim, ono, mislio sam da neće moći nikako, ali ono, ajde ga malo splanem, jezda, kiša već pada, ali mislim da bi bilo malo lepo da ga sredimo. Zaslužio je da se sredi, valjda, torpedo. Koliko je bio lepši kad je bio opran. A da ima ove nalepnice što ima, bre, čovječe, da se to malo vidi. Kakvu nalepnicu ima od euro. Ah, euro. Šta evo, 0%, to je to. Ajmo po prikoljicu. Čekaj, gdje je. Evo je. Šta kažete ljudi za torpeda ovako? Jel vam se sviđa? Meni se sviđa. Idemo da bacimo đubre. Pošto imamo, koliko je ovo? 67 tona. Ovo je 67%. Možemo da odemo da počnemo da bacamo đubre. Pa ću posto otići po jednu prikolicu. Možda čak neće više ni trebati, ali nemam pojma. Tako da pičimo do travnjaka da mi to polako počnemo bacamo. Evo kao što vidite, mislim kao što možete da vidite, evo bat samo đubar. Tako da, eto koliko toliko da bacim da bude više prinosa inače. Tako da ono, mada sam ja u njivu nešto mnogo upropastio sa ovim modom za proklizavanje, ali jevi ga, zašta je tu je. Evo vidite i ovdje sam sad zajebo. A idem u četvrta jebem ti život, vidim ja nešto zapinje. Sad ćemo mi njega ovdje. Ajmo sad nazad. Mislim dole. Čekaj sad da ja njega probam. Malo levo desno. U šta samo? A da, to su linije. Čekaj, evo ovako. Bum. I to. Može da se piči. Ajmo treća. Tako da mislim... Nemojte mi držati za reč. Mislim da će moći ovako. Trećom da se vuče. Mislim da ne proklizava točak dole. Zato što onda mi sjebe ovaj usev. Ili ti travu. Pa zbog toga. Ajmo rikver. Op. Pogrešna strana motanja. Evo ja opro traktor. Ko da ga ne opra jebem ti traktor. Ćemo ovdje ovako. Da bacim vratine. Ja kad bacim vratine ja sam postao na konju. Ja svejedno moram ići do šopa da natočim još jednu prikolicu. Tako da realno to je to. Znači kad ovo bacim vratine ja postao mu kako hoću. Jes da bacam đubreva primjer bez veze negde. Ujebem ti život. Ne može trećom, nema snage. Ništa nek ide drugo. Pošto za treću nije. Sad ćemo još jedne vratinice samo da bacimo ovamo. I to će biti, ja mislim, to. Ovdje da bacimo još jedne vratine. Jer mi je, ja mislim, barem tako bolje. To. Da ne okrećem se dole u tom blatu, već ovdje malo ranije. Da će biti do dole, eventično. Ajde, gas, gas, gas. Mada ako zafali za malo bole me uvo. To je to. Ajmo sad. Pičinker. Do šopa opet jebi ga. Ko zna koji put. Moramo 100 puta do šopa otići otprilike. Ajmo malo. Op, op, op. Htio sam kažem prežicom, ali se setih da ne smijem kroz nju. Vidite koliko potone traktor. Baš mnogo potone. Tako da sad ćemo ovako malo da ga... Ovdje je četvrta. Nema mnogo ni mjesta, tako da ono, ajde prečicu, koga šiša. Šta mislite ovako, kako vam se čini traktorčić, pišite u komentaru. Kako vam se sviđa prikolica, nadam se da ću nekad uzeti neku bolju, veću. E da, bite, 88-89.000 je bilo, znači prešli smo one pare što smo imali, kako se zove, na početku. Tako da, super, dobili smo novu prikolicu za travu. Znači, prodao sam travu, dobio sam novu prikolicu. Tako da, ekstra. Ne upali GPS. Ja ga upalio, ali sam ga izgleda i ugasio.
Ne znam kakve su ovo linije po njivi, čovječe, šta je ovo? Baš bez veze. E, jebi ga, moramo ići po još jednu, kako se zove, prikolicu. Ali šta je tu je, mislim. Šta se mora, nije teško. Sreća što je šop tu odmah blizu njive. Ne moramo idemo daleko. Morao sam pripalim svetla, ne vidi se vam kroz šumu ništa. Vidim da će da stigne ova jedna prikolica. Koliko mi je ovdje ostalo da bacim još. Pa je eventi, ko da je original za jednu njivu bilo, gle ovo. I po svemu sudeći, možda ako da se desi da ne bude za ovu drugu. Da ne bude dovoljno. Ali nadam se da će biti. Ili jebem ti, nema ni goriva. Znači nema šta nema. Ništa gas, pa to sjebi ga i to je to. Ajmo ga sad. Dimo koliko će biti. Nemam pojma.
To je to. Malo sam koristio hardworker da bi uspeo da završim. To kaže sve u rok službe. Pikamo kući i za danas dosta. Mi se moram staviti traktore pod op. Ajde, uguram je nazad. Eto. Da stavim traktore pod šupu pošto pada kiša. Da mi ne kistu. Čekaj, vidim da ja stavim. Stavit ćemo taj tu. Ajde, i rujkana. Njega ćemo odmah dole. On skreće i jebote. Tako. Da je ovog torpeda. Kad sam već tu u kancelariji. Da je njega roknemo odmah ovamo. Da ne kisne. To je to ljudi za ovaj video. Ako vam se svidjelo palite like, subscribe, share. A mi se vidimo u nekoj od narednih epizoda. A od tada jedan veliki pozdrav.